Showtime. И узинте. И поздрав всем людям, с вами Марк, на чем мы играем опять Brawl Stars. ТВ, минимум газ. Да видимо, что имамо, сада имамо некого, овде не. Овде, река пока варла я никога. Научил се мову ликушу да користим само у хейс. Ту је најболја. Срни је овде најболја. У овом новом хейс јесте најболја. Упрошлом није била зато што је мапа била. Она... Oggi Bulli a Bulli la bibi bibi bibi. Ajde, ajde, ajde. Dobre, Rico. Rico ubio Rico. Drami tu ime! Ne! Izgubili smo. Celih 4%. Ajde, bože, da ga snimimo. Prvo. Ne. Workout. Vidite kako je sad mapa. Bo sledi reći za 3 dana. Ima loša. Dobra mapa za još jednog mogu omiljenog lika. El Primo is here. El Primo is coming. Ajde, reći kad igram protiv Bula. Ja vam sad želo da kažem, reći sad da kad igram protiv Bula. I ono, pogledaj, igram protiv Bula. Ubi ga, ubi ga! Oto, kako me ubio, piši. Dođi, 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 dođi. Dođi, dođi, dođi. Pa znaš da je u primu ne može primu? Ha! Sad, sad, sad ćemo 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 sad. Ništa. Mene Shelly rešila života. Ali very nice. Dodge.
ja sam u trendu! Vidiš da mi svaki dan se puca glava. Ubacio li me u deveti kukakla. Ne, kako mi uspjela pobeći? Džabe ti. Begi, begi, brate. To se zove, vidi da mi svaki dan sad puca glava. Jer igram Brawl Stars. Ljubi me ceo život. Sljedeći mi ovo. Ovo ću da uzmem, ja mislim za... za Jesse Haldrum. To je bilo tu ljudi do klipa na svi lajkajte ga, šerite ga, subajte se na kanal. A mi se vam sljedećem klipu i pozdje. Znate što je bio volko kratak, brate 6 minuta. A ja neću da editujem ono. Zato što sam izbrisao program, ne znam zašto. Eto, ajde. I pozdje.